Ćao drugari, Sugarman 93 ovde, igramo Football Manager 2008, nastavljamo tamo gde smo stigli. Mislim, ne baš tamo, gde sam odigrao tri utakmice, nisam snimio, neka greška se desila, tako da zadnje tri utakmice od Lacija su bile katastrofalne. 2-0 protiv Hajduk Rudića, 1-4 protiv Partizana i 1-2 protiv Spartaka Moskov u gostima. Znači, te utakmice su bile u gostima. Igramo, znači, naredne tri utakmice koje ćemo da odigramo u ovom streamu, to jest klipu. Napredak, Liga, Dinamo, Srpski kup i Spartak Moskov za grupnu fazu Liga Evropa i Liga Evropa ili ti Eurokup. Nekad, kao što je bilo. Pa da počnem. Nadam se da će klip da vam se svidi. Ako vam se svidi, like, subscribe. Za još klipova, naravno. Pa da počnem. Igramo protiv Napretka. Napredak nije za zezanje. Oni su treći trenutno. Partizan je prvi, ja sam drugi. Tako da, ajmo da pobedimo. Inače, protiv Partizana sam prošlu utakmicu igrao sa igračem manje, zato što je Dušan Basta dobio crveni karton. Kako je to izveo, nemam pojma. Ali loše, loše, loše. Ocene igrača su katastrofalne. Nenad Miljaš, ne znam šta me. Zašto ima ovako lošu ocenu, nije mi jasno. Nije mi jasno stvarno. Pa da počnemo, može, igramo ovako. Igramo ovako, svi su tu, expecta win. Znači idemo na pobedu samo. Ja da čak da zamenim odbranu, da dovedem dva normalna igrača koji će da igraju odbranu. Jer ovo odbranu što sad imam je bušna je bušna kao sir. Ali bit će bolje. Dobre, napadamo napredak, to je bitna gola. Miss Dongard, petoligar. I idemo polako. Bravo. Bravo, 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 bravo. Da li je to prva pozicija? Da, 0-0 Partizan proti Smedere. Dobre, dobre. To nije loše. Bravo, Ranđelović, i ti nas tu odbraneš. I ti nešto da odbraniš, bravo, idemo dalje. Bravo, bravo, Castillo, 3-0. 3-0, ostaje. Zadovoljan sam. Zadovoljan sam igrom koju igrate, trenutno nećemo nikog da menjamo, svi su dobri. I svi su da vjerao Koromane. Koroman je tu, gde je Milovanović? Ne povređen. Ali dobro je Koroman, odlično radi svoj posao. Da pogledam iskreno kakva ocena ima Koroman, kakva je Dejan Miladinović. Znači, Dejan Miladinović je definitivno bolji, ali Koroman mnogo bolji igra. Ne znam u čemu se radi, bravo Miljaš, bravo, 5-0, znači dominacija totalna. Partizan gubi protiv Smedereva, što nije loše. Zato što smo prvi. To je dobro. Bravo, idemo, 6-0. Znači ovaj napredak iz Kruševca i ja sam iz Kruševca. FK napredak. Momci, šta da vam kažem, 6-0, svaka vam čast.
Svaka vama čast za ovo što ste odigrali, idemo dalje. Slaviš Jokanović se žalio nešto. Jovanović. Jovanović bi da igra futbol, ali čovjek nije sposoban da igra. Ma dajde, vidjet ćemo da ubacimo sljedeću utakmicu da igra. Ranđelovića. Dobro, ovo je lako utakmica protiv Dinama iz Vlasine. Mislim da će da ih uništi. Hajde da probamo da sačuvamo neke igrače. Uđe Burzanović. Neka uđe Lukaš. Neka uđe Ibrahim Gajev umjesto Milinovića. Neka uđe Vladimir Đorđević da vidimo kako će da dadi robotinicu. Jestrovice nećemo, nije baš nešto. Trajković, on igra centra desno, možemo isto Kastilje i njega da sačuvamo. Znači ovo je neka kao druga posta. Druga malo... Nije malo nego... Slaba posta, ali dobro. Dinamo Vlasina ne bi trebalo da napravi problem. Bar ja tako mislim. Bravo. Bravo, bravo, odlično. Bravo, majstori, bravo, Zanović, udrite. Samo jako. Samo jako. Ajmo Lukas, ajmo, bravo Brzanović, svaka čast. Tri gola Brzanović. Tri gola Brzanović, svaka čast. Mislim da će da odigramo sljedeću utakmicu, to je sigurno. Bravo, momci. Zadovoljan sam vašom igrom. Ne znam šta, mogli mi golma, eto čisto da zamenimo. Zato što me upozoravio da nije zadovoljan. Dobro, jedno će da stavimo za svaki slučaj. Ajmo. Bravo, Trajkoviću. Bravo Trajkoviću. Odličan je stvar. Ali ovaj Zoran Banović, čovjek kakve golove prima, pa ja ne znam, brate. Ne de da ga pustim da igra. Pa da pustim čovjeka kad je njemu lopta prolazi kroz uši. To je strašno kakve on golove prima. Da, da. Odlično. Kada smo kup prošli, Partizan je isto pobedio. Idemo dalje. Idemo dalje, sljedeća utakmica protiv Spartaka Moskov, igramo kući. Po njih u gostima je bilo 1-2. Igramo kući za ulazak u grupnu fazu Lige Evrope, to jest Eurokupa. Da
Dejan Milovanović se oporavio, ali ne u potpunosti, tako da neću moći da ga računam na njega. Neću moći na njega da računam, ali to je Korma da ga zamenim. Ovo je Liga šampiona, tu smo ispali. Ja bih ga nismo imali ekipu za njih. Ali idemo na Spartak Moskva. Znači, moramo da pobedimo kako znamo i umemo. Znači, hoću igru od mojih igrača. Dušan Basta. Dušan Basta umjesto Pantića. Dejan Milovanović neće da igra ovu utakmicu, ali bit će u startnoj postavi. Tu ćemo da vidimo. Ajmo ovako, moramo ovako. Ajmo Banovića. Vladimir Đorđević. Bojan Miladinović. Levo Bronovicki, desno Dušan Basta, sredina Castillo, desno Koroman, sredina Miljaš, levo Blašić. Napad Bruzanović i Beto Ligar. Dobro. Startno posto, rezerva neka budu Anđelo Đorđević, Pantić, Dušan Anđelković, Lukaš Trajković i Dejan Milovanović. Napad nismo poveli. Morat ćemo napad da nađemo nekog. Barkoš, možemo isto Pantić. To je ta posta. Igramo na padački. Moramo da stignemo rezultat od 1-2. You can win tonight. Znači samo pobjeda. Samo pobjeda. Ovo ne valja. Ovo ne valja. Ajmo sad, ajmo sad. Uff, jebo. Ajmo, momci, ajmo go, ajmo go. Ne može, ne može. Ne, to bre, ne imam odbran ljudi, pa ovo je nemoguće da je ovako odbran imam. A ovo je nemoguće, znači da toliko nema tu odbranu, da su toliko bušni, da je to strašno. Moram da dam 4 golove. Evo, povredili mi Betoligar. O jebate, ne može im da ubace loptu. Da šut. Jo, brate, odbrmen igrač. Vidi dalje. O jebate, ajmo još 3 gola. Možemo da damo još jedan. Da bi dali sad da nema šanse. Đorđević, ocena 5. Barkoš. Ne znam kako ću ja da povedim ovo, nije mi jasno. Miljaš, morat će neko da izađe.
Ajde da probamo ovako. Bronovicki 5 isto. Šta je s njima, bro? Šta je sa tom odbranom, ljudi? Šta je sa odbranom? Mogu da razumem to. Da su toliko loši, da je to toliko loša odbrana, da je to strašno. Ajde da damo neki gol, ljudi. Ne, bre. Tutoriću, brate, mili, šta je s tobom sad? Jebote, kakve ekipe, brate. Jebote, kakva ekipa od ovih igrača. Znači, odbranu, znači, neću da ih vidim, celu odbranu neću da vidim sledeću sezonu. Nesposobni su za fudbal. Neverovatno. Šta da kažem? Šta da im kažem? Burzanović i Petica. To je to, ljudi, sa Ligom Evrope i Lige šampiona smo završili. Ne. Ostalo je kup i Liga. Tako da ćemo da vidimo da možemo to da osvojimo, kako igraju, kako su bušni, bit će zajeba. Da vidimo da li ima neka odbrana ovde. Od ovih naših. Inovi. Vidimo u Srbiji šta ima. Marko Masa, Masa, Masa. Ivica Dragutinović. Viševa. Da je mojih mlađih ovdje. Pola mojih je. Ovo je nije loše. Slobodan Rajković, PSV. Nikola Petković. Imamo Đorđevića. Njega će da čekamo da se vrati i on će da igra definitivno. Ovo je Wonderkid, čini mi se. Nema ovde definitivno igrača. Nema trenutno ovde nekih igrača da mogu. Ovo je Šarano, nije loš kao golman. Nije loš kao golman, mada je nema neke ocene, šuga mislimo. Ali dobro, o tom potom. Ništa ljudi, završavamo sa snimanjem. Snimit ćemo još neki klip, naravno, mislim još neki. Idemo do Lige šampiona. Idemo do Lige šampiona, ali ne želim da snimam više od 30 minuta, ne znam, možda smo i prešli sa 30 minuta. Možda nismo, ne znam tačno koliko sam snimao. Tako da, vidimo se u sledećem klipu. Nažalost, ispali smo iz Lige Evrope i Lige šampiona, ali dobro. Nije strašno, s obzirom kakve ekipe imamo, kakva ekipa, znači katastrofalna je odbrana. Mislim, imaju odlične ocene, ali su katastrofa. Ne znaju da igraju ljudi. Ili ja ne znam da li da postavim odbranu, ali oni su strašni. Njihove ocene su ispod 7, sve. Jedino Miladinović da ima dobru ocenu, ali... strašno. Like, subscribe na mom YouTube kanalu ako vam se sviđa klip, naravno, i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav ljudi. Then I